Republika Srbija i Ruska Federacija gaje izuzetne prijateljske odnose koji su izbrušeni izuzetnim odnosom predsednika naše dve zemlje, Vladimira Vladimiroviča Putina i Aleksandra Vučića. Mi smo danas ovde u Nišu, gde je prisutan i prvi zamenik ministra Ministarstva za vanredne situacije, gospodin Čuprijanu. Iz dva razloga smo u Nišu. Jedan razlog je bio da smo održali sednicu upravnog odbora, na kome smo sagledali dosadašnje aktivnosti centra i perspektive daljeg razvoja centra. I druga tema zbog koje smo ovde, to je konferencija međunarodna koja se danas održava u Rusko-Srpskom humanitarnom centru, a tema su zemljotresi. Vi znate da su zemljotresi pojave koje su nepredvidive i na koje ne možemo da utičemo. Ali ono što možemo, možemo sigurno da razmenimo znanja, nažalost i iskustva, i da preventivno delujemo i smanjimo apsolutne rizike što se tiče uticaja zemljotresa na život i životnu sredinu uopšte.